Dobro jutro, Boro, tebi i svim našim gledalcima. I ja sam išla u ovu školu i moj sagovornik je bio u ovoj školi i takođe i naš kameraman, baš smo malo pre razgovarali o tome. Dušan Spasić, gradski prosvetni inspektor, ovog jutra moj prvi sagovornik. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima televizije Pirot. Pričamo o upisu đaka prvaka, jedna lepa tema. Kasnije ćemo da čujemo i zbog čega ova tema u poslednje vreme i nije toliko, da kažemo, dobra, to je zbog smanjenja dece. Ali evo da čujemo najpre onu statistiku koja je važna, od 2. aprila počeo upis prvaka. Tako je. Zvanično po zakonu počinje 1. aprila, sada smo počeli 2. Upis bi trebao da traje 2 meseca, međutim, zbog situacije uopšte kakva je, upis obično se produži do početka školske godine, pa i kasnije za decu koja se na vreme ne upišu. Treba reći da ove godine 393 učenika, to jest dece, je pohađalo pripremni predškolski program i otprilike 390 dece bi trebalo da bude upisano u prvi razred u pirotskim osnovnim školama, što je podatak koji je zabrinjavajući, imajući u vidu da, recimo, je prošle godine upisano 438 mališana, a podatak koji je zabrinjavajući je da je pravi parametar o tome koliko će nastavnog osoblja biti višak ili da li će za sve imati posla, je podatak da 4. razred završava 478 učenika i vidi se da je ogromna razlika u broju dece koja završavaju 4. razred i dece koja treba da se upišu u 1. razred, tako da ćemo se mi suočiti prvo sa viškom nastavnika razredne nastave, to jest učitelja, sa jednom generacijom koja povlači kasnije da se smanjuje broj časova i da dolazi do viškova, tako da ćemo imati tu nekih problema, da sada ne pominjem zakon i da ne pominjem poseban kolektivni ugovor za zaposlene gde se svake godine boduju, tako da ne znači da će učitelj za koga sada koji završava 4. razred sa decom ostati višak. Dolazi do bodovanja, pa se onda vrši ponovo raspodela i tu povlači i nezadovoljstvo roditelja na jedan način, tako da može da dođe da se i promene učitelji u pojedinim školama. Upis je i u predškolskoj ustanovi Čeka Jova Zmaj počeo, on traje do kraja ovog meseca. Kakva je situacija što se tiče predškolske ustanove? Što se tiče predškolske ustanove, opet jedan podatak, ali to je naš podatak koji mi imamo kao lokalna samouprava, otprilike isti broj dece bi trebalo, kao što i sada, a opet to je oko 390, da se upiše u pripremni predškolski program. Tako da i tu je, što se tiče pripremnog predškolskog koji je obavezan, znači da napomenem da je obavezan i da su roditelji dužni da upišu decu. Da opet ponovim, to je zabavište, samo što je to sada nešto što mora da se uradi pre početka školovanja dece. A što se tiče upisa ostale dece u predškolsku ustanovu i ostale grupe, ovde samo treba napomenuti da upis je samo za slobodna mesta po grupama i za eventualno formiranje novih grupa. Deca, to jest roditelji koji su upisali decu prethodnih godina, oni ne vrše klasičan upis ove godine, ta su deca upisana, ona roditelji imaju ugovor sa predškolskom ustanovom, tako da ta deca samo nastavljaju dalje u svojoj grupi za sledeću školsku godinu. Šta je sa osmacima? Osmaci su sad polagali i testove. Osmaci su polagali, tu glava boli osmake i roditelje. Tu treba reći da je prošle godine broj dece koje je završio 8. razred bio 505, da je ove godine 516, da imamo desetak deteta više za upis u 1. razred srednjih škola. Ono što treba napomenuti, znači, je ne novi način, nego stari način, onaj koji je bio pre par godina, znači 60 bodova se dobija na uspehu. Ja bih napomenuo kako se dolazi do 60 bodova. Znači, množi se uspeh sa 5, ako sa 4, izvinjavam se, znači ako je učenik imao 5.00 u 6., 7. i 8. razredu, množi se za 4, tako da je 60 bodova
maksimalan broj poena koji dete dobija na uspehu. A 20 se raspodeljuje na osnovu onih predmeta koje polažu? 40 bodova, s tim što je roditelje zbunilo 13 iz srpskog jezika, 13 iz matematike i 14 na kombinovanom testu. Roditelji su sada sa decom videli da na testu ovom probnom ima 20 pitanja, što ih je malo zbunilo, međutim množenjem tih 20 sa 0,65 otprilike dobija se, ako je maksimalan broj poeni, dobija se tačno 13, tako da i to nije problem i to će se rešiti bez problema. Ali moram da napomenem da od pre par godina završni ispit je u stvari ispit koji je obavezan za osmake i to je uslov da bi se završilo osnovno obrazovanje, a ujedno je završni ispit i ispit za upis u srednje škole. Tako da, za razliku od ranije gde nismo imali završni ispit, nego nam je ovaj ispit bio uslov za upis, sada je ovo uslov da bi se završilo osnovno obrazovanje. Odlično, hvala vam najlepše. Evo, čuli ste najneophodnije informacije, reklo bi se, pre svega što se tiče roditelja, ali i same dece koje će se upisati od ove školske godine u škole, ali i u predškolsku ustanovu. Čika Jova Zmaj, Boro.